Deco, prijatelji, kad smo Cige i ja pre mnogo godina, kad smo se venčali... Gospodine Ilija, ukoliko vas ne prekidam, evo sad su mi javili. Vaša poslednja prepreka za treću ligu je... Šta je? Preskočena! Šta je preskočeno? Kako? Glava zabole. Šta ti je, bre, Rapajiću? Gospodine Ilija, jedinstvo iz Altine je diskvalifikovano. Tačno! Pa tako, znalo. Našli im! Seteroide u mokraci! Brze! Gotovi. Malo pa ga trefi ovo, ljudi. Jes, biće dobro. Ajde, kako? Jel ti lakše? Bolje, dobro, bolje. E, tako, Rapajiću, bre. Daj da nazdravimo sad, ajde. Deco moje, evo, Cige i ja kad smo se venčavali i kad smo planirali da rodimo sve vas, na pamet nam nije padalo da ćemo jednog dana da uđemo u treću ligu. Evo, taj dan je došao. I sad ćemo lepo iz treće lige u drugu, iz druge u prvu, a iz prve u... Ling! Lov! Srećo moja! Ajde, jel ti bolje, jesu? Ovdje mi je mnogo. Ajde, Rapajić. Samo polako idem na posao, ja. Ajde, Rapajić. Neko je falo. Neko je sad. Ajde. Ajmo sad. Neko pada. E, Sveti Savo, sad pomaži. Kao mala. Ko je ovo? Dobar dan. Mama, tata, ovo je Bogdana, moja devojka. Kaka devojka mi? Ha? Ste namrali vas dvoje, ha? Sram te, bre, kaka devojka, bre? Ali... I tako je naš mali klub ušao na velika vrata u treću ligu Srbije. Pojma mi nisu imali šta nas tamo čeka, ali jednu stvar smo sigurno znali, a to je da sa fudbalom nemamo blage veze. Ali, što kaže naš tata Ika, nije sve u lepoti igre, ima nešto i u rezultatu. Prijatelji. Sad smo ga najebali. Što? A kad krene ovako prijateljski? Ajde, Gandar, čujem te. Prijatelji, ovako više ne ide. Radikalne promene su nužne, kao i reforme. Kakve reforme, tata? Šefe. Reforme u poimanju fudbalske igre. Reforme u glavi. Totalne reforme, da se tako najkraće izrazim. Razumete? Kur moj, razumete što je rekao deda Drakče? Moram nešto vam kažem. Nema, bez uvijanja. Naši smo. Vi, brate, igrate totalno prevaziđeni fudbal. Totalno. Potpuno jedan zastareo način igranja fudbala. To ne može tako. Ako hoćemo da igramo i da pređemo iz treće u drugu, u prvu, da igramo u kupu šampiona i ligu šampiona, pa mi moramo da se
Moramo da se... Mi moramo... Da, moramo da se, moramo da se... Da se, da se, da... Da se menjamo! Ajde, ajde, ajde. Ne, ne, ne! Dobro je! Da se menjamo! Kompletno? Ti si nekompletno. Totalno. Ostali... 90%. Ajde, nema doručka, na teren. Ajde, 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 ajde. Ne. Ajde. Sveti Nikola, sad ili nikad. Pomagaj ako Boga znaš. Ja te nikad ni za šta nisam molila, ali ovaj posao mi je od životne važnosti. Ovo se dobija jednom u 100 godina, razumeš? Kao sedmica na lotou, znaš? E, kako izgledam? E, šta je tu je? Nikola, samo danas, ako si čovek. Napad, ajde. Pa gde je lopta, Ćale? Pa ispred tebe, rođeni, ispred tebe. A ubre, Ćale, šta si ovo izmislio kako da igramo sa vezanim očima? A na osjećaj, rođeni, na osjećaj. U svakom momentu mora znaš gde ti je lopta. Video je, ne video je. Naprimjer, slušajte sad. Evo, nek bude tišina, slušaj. Jeste čuli kako lopta ide? Jeste čuli kako lopta kroz travu prolazi? Kako šušti, kako fijuče. Moraš tačno da je slušaš, da je slušaš, da znaš u svakom momentu gde je lopta. Vi ste dobri igrači, stvarno, odlični ste. Ali kad bi znali gde je lopta, bili bi fantastični bi bili. Kakav je ovaj ikad taktičar, alarmu ćuft. Sve zna, ali bio je nikakav igrač. Počinje utakmica. Uđete na teren, pogledaš gde je sunce. Da bi znao gde se orijentišeš. Gde je sunce? Ako je sunce tamo, ti pogledaš ovamo, tako. Njihov go je onda na... Tamo na severu, naš je na jugu. Osjećaš toplinu sunca. Tako se određuješ. Naprimjer, ako je sad otprilike 3 sata posle podne, počinje utakmica, uđeš, pogledaš gde je sunce i okreneš se prema suncu leđima. Leđima prema suncu, sine, leđima prema suncu. Nemoj, Ćale, da bi tu vas zabrati, odvratno bi tu. Misliš da meni nije odvratno, jeli? Pa kako da vas naučim? Kako drugačije da vas naučim? Ne mogu. Ako se ne oblači, tata, kako da znamo gde da se postavimo? Prema oblačnom, jeli? Pa kad je oblačno, onda se ne igra, onda nećemo da igramo kad je oblačno. Otkazuju se utakmice kad je oblačno vreme. Iko. Ovo te trešno iznerviruje me dok kažeš keks. Iko, kafa. Ko je naručio kafu? Ti. Mišu, ja ne pijem kafu. Kafa mi stvara ovde nervozu, ubija mi osjećaj intuicije. Cigo, šta ti je? On je sad u trenerskom transu, razumiješ? Ja nešto mu se javlja. Stvarno? Aha. Napuste teren.